Kao i uvek za festival Joakim Vujić vlada veliko interesovanje, karte su prodavane u kompletima i kompleti su otišli. Ostalo je još jako malo karata pojedinačnih za pojedinačne predstave, tako da pozivam sve one koji nisu mogli da dođu do kompleta, izvolite, ima još jako malo karata, bit će u prodaji.